Danas je sedmi trening. Za današnji trening, novi trening su narednih pet, pripremite se. Današnji trening traje 10 minuta, radimo intervale 20 sekundi rada, 10 sekundi odmora i svaki započeti novi interval radimo preskakanje bijača, ako imate bijač, ako nemate bijaču radimo onaj step što smo radili već, znači simulacija. Ako ne možete, to ako mi to dosta, radite jumping jack ili neku vrstu kardija koje sam vam objasnila prethodnih dana. Sve primere ću staviti dole u body ovog videa. Mislim da je vreme da počne. Znači, pisala sam ove... Ne znam kako će biti. Razpošću se. Joj. Da bi smo spremni. Radimo skok iz čuša. Koliko možete, radite u istu vreme, sklekni noge sa strane. Možeš da pustiš neku jako dobru muziku u pozadini. Umesto ovog tegića možete koristiti i flašu od 2 litre, što svako ima naći. Ovo ćemo se sledeći kod pripremiti rekvizit od 2 litre. Thank you.
sliti svoje. Može.
10 minuta je isteklo. Odradili smo dobar trening, dosta kardija, znači ako ne možete vijaču, skačete na jumping jack, sve smo to radili već. Ponovite ovaj krug minimum još jedan put. I ništa, vidimo se na sledećem treningu.